Jane Austen, Emma. Glava 53. Svi prijatelji gospođe Westen obradovali su se čuvši da je sve dobro prošlo, a kod Eme je to zadovoljstvo bilo još veće kad je saznala da je njena prijateljica postala mati jedne male devojčice. Ona je bila rešila da je potrebno da se rodi jedna gospođica Westen. Nije htjela priznati da to želi zato što namerava docnije da je uda za nekog od Izabelinih sinova, ali je bila uverena da će za oca i za majku biti bolje da imaju kćer. Gospodinu Westenu, što više bude stario, a kroz 10 godina čak i gospodin Westen će možda početi da stari, bit će velika uteha da mu dom oživi svojom igrom i čavrljanjem, čudima i maštanjima dete koje nikad neće poslati daleko od roditeljske kuće. A sumnje nema koliko će ćerka značiti za gospođu Westen. Sem toga, zbilja bi bila šteta da neko ko tako lepo ume da poučava, ne dođe u priliku da opet primeni svoje sposobnosti. Znate, ona je imala to preimućstvo što je vežbala na meni, kazala je. Kao baronica d'Alman na grofici d'Ostalis u delu gospođe de Genlis, Adelaida i Teodora, i sad ćemo vidjeti kako će ona svoju malu Adelaidu vaspitati na savršeniji način. To jest, još više će je razmaziti nego vas, odgovori gospodin Knightley, a verovaće da je uopšte ne mazi. To će biti jedina razlika. Siroto dete, uzviknu Emma. Ako tako bude, šta će biti od nje? Ništa strašno, sudbina mnogih hiljada. Biće nesnosna u detinjstvu, a popravljaće se ukoliko bude starija. Nema u meni više one gorčine naspram razmažene dece koju sam ranije osjećao, mila moja Emma. Kad svu svoju sreću vama dugujem, bio bih strašno nezahvalan ako bih prema njima bio strog, zar ne? Emma se nasmeja i odgovori, ali vi ste mi svojim naporima pomogli da suzbijem ono što su drugi popuštanjem načinili. Sumnjam da bi se bez toga sama svojim razumom popravila. Sumnjate? Ja ne sumnjam. Od prirode ste dobili razboritost od gospođice Taylor na čela. Morali ste se dobro razviti. Svojim uplitanjem ja sam mogao da nanesem štete kao i koristi. Sasvim prirodno što ste mogli reći kakva prava ima on da mi pridikuje. I bojim se da vam se to sasvim prirodno moglo učiniti neprijatnim. Ne vjerujem da sam vam nešto koristio. Koristio sam samo sebi time što sam vas najnežnije zavoleo. Nisam mogao misliti toliko o vama, a da me vi ne očarate sa svim vašim manama. Razmišljajući o tolikim greškama, zaljubio sam se u vas još kad vam je bilo 13 godina. Ubeđena sam da ste mi koristili, uzviknu Emma. Često ste vrlo dobro uticali na mene, češće no što sam u to doba priznavala. Sasvim sam ubeđena da ste mi koristili. A ako jednoj maloj Ani Westen preti opasnost da bude razmažena, pokazat ćete se vrlo plemeniti ako učinite za nju onoliko koliko ste učinili za mene, jedino se nemojte zaljubiti kada joj bude 13 godina. Kao devojčica vrlo često biste mi kazali, pogledavši me vragolasto kako vi to umete, gospodine Knightley, učinit ću to i to, tata kaže da smem, ili dopustila mi je gospođica Taylor, a to je bilo nešto što ste znali da ja ne odobravam. Kad sam se u takvim slučajevima umešao, imali ste 2 neprijatna osjećanja umjesto jednog. Ali sam bila dobra. Nije čudo što se tako nežno sećate mojih reči. Gospodine Knightley. Uvek ste me zvali gospodine Knightley i usled navike to ne zvuči više tako zvanično, ali ipak je zvanično. Voleo bih da me zovete drugčije, ali ne znam kako. Sećam se da sam vam jednom kazala George u jednom od mojih izliva ljubaznosti pre 10 godina otprilike, misleći da ćete se uvrediti, ali pošto vi niste ništa zamerili, nisam više ponovila. A zar sad ne možete da me zovete George? Nemoguće. Mogu za svagde da vas zovem samo gospodin Knightley. Ne obećavam ni da ću dostići gospođu Elton i onako otmeno skraćivati na gospodin N, ali obećavam, dodade ona odmah, smejući se i porumene, da ću vas jedanput nazvati vašim krštenim imenom. Ne kažem kada, ali možda ćete pogoditi gde, u zgradi u kojoj se ljudi zavetuju da će živjeti zajedno u dobru i u zlu. Emma je žalila što ne može otvorenije da mu zahvali na onoj velikoj usluzi koju je svojim razboritim savjetima hteo da joj učini, na onoj opomeni koja bi je spasla najgore od svih njenih ženskih ludosti, njene tvrdoglave prisnosti sa Harrietom Smith. Ali taj razgovor bio joj je mučan i nije bila u stanju da ga pokrene. Vrlo retko su razgovarali o Harrieti. On je možda nije pominjao prosto zato što nije mislio na nju. Ali je Emma to tumačila kao znak njegove pažnje i podozrenja na osnovu nekih znakova da njihovo prijateljstvo malaksava.
I sama je znala da bi njih dve, da su se rastale pod ma kojim drugim okolnostima, izvesno više pisale jedna drugoj i da ona ne bi crpla svoja obaveštenja kao sada skoro isključivo iz Izabelinih pisama. On je to mogao zapaziti. Bolelo je što mora nešto da krije od njega, skoro isto onoliko koliko ju je bolelo što je Harijetu unesrećila. Izveštaji koje je Izabela slala o svojoj gošći bili su povoljniji no što se moglo očekivati. Isprva, kad je tek stigla, učinila joj se neraspoložena, što je izgledalo savršeno prirodno, pošto je trebalo da ide zubnom lekaru. Ali kad se taj posao završio, nije nalazila da je Harijeta drugčija nego što je bila ranije. Izabela, naravno, nije imala vrlo oštro oko, ali ipak ne bi joj promaklo ako Harijeta ne bi bila u stanju da se igra s decom. Emi je bilo vrlo prijatno i pružalo joj je više utehe i nade što će Harijeta ostati duže. Njene 2 nedelje verovatno će se pretvoriti bar u mesec dana. Trebalo je da gospođa i gospodin John Knightley dođu u avgustu, pa su nju pozvali da dotle ostane kod njih i da se s njima zajedno vrati. John i ne pominje vašu prijateljicu, reče gospodin Knightley. Evo njegovog odgovora ako vas zanima. To je bio odgovor na njegovo pismo kojim mu je saopštio kako namerava da se ženi. Emma ga zgrabi vrlo žudno, nestrpljiva da sazna šta će John reći, nehajući nimalo što ne pominje njenu prijateljicu. John bratski učestvuje u mojoj sreći, nastavio je gospodin Knightley, ali on nije čovek koji deli pohvale. Mada mi je poznato da i vas voli kao sestru, on to ne izražava rečima, pa bi svaka druga mlada žena smatrala da je prilično hladan u svojim pohvalama, ali sam uveren da ćete vi umeti da pročitate šta stvarno piše. On piše kao razborit čovek, odgovori Emma kad je pročitala pismo. Cenim njegovu iskrenost. Sasvim mi je jasno da on smatra da ja više dobijam ovom veritbom, ali gaji ipak izvesnu nadu da ću vremenom postati onoliko dostojna vaše ljubavi, koliko vi mislite da već jesam. Da je ma šta rekao što bi se moglo drugačije tumačiti, ne bih mu verovala. Draga Emma, ne misli on tako, on samo misli... On i ja vrlo bismo se malo razilazili ocenjujući nas dvoje. Prekida ga ona, osmehujući se ozbiljno. Možda mnogo manje nego što i on misli, ako bismo o tome mogli da razgovaramo slobodno bez ustručavanja. Emma, draga moja Emma. O, uzviknu ona znatno veselije. Ako zamišljate da vaš brat nije pravičan prema meni, sačekajte samo dok moj dragi tata bude posvećen u tajnu i saslušajte njegovo mišljenje. Budite uvereni da će on još manje biti pravičan, ali prema vama. Smatraće da je na vašoj strani sva sreća, sva dobit, a sve vrline na mojoj. Znam da ću za njega odmah postati jadna Emma. Njegovo nežno sažaljenje prema podjarmljenoj vrlini ne može ići dalje. Ah, uzviknu on, voleo bih da mogu vašeg oca upola onako lako da ubedim kao što ću ubediti Johna, da imamo sve pravo koje jednaka vrednost pruža da budemo srećni jedno s drugim. Zanima me jedan deo Johnovog pisma, jeste li zapazili, tamo gde kaže da ga moja vest nije sasvim iznenadila i da je pomalo i očekivao da tako nešto čuje. Ako sam dobro razumela vašeg brata, to se odnosilo samo na vašu nameru da se ženite uopšte. Nije imao pojma o meni. Izgleda da je u tom pogledu bio potpuno nepripremljen. Da, ali me zanima kako je toliko pronikao moja osjećanja. Na osnovu čega je ocenjivao? Ne sjećam se da je po nekoj razlici u mom raspoloženju ili razgovoru mogao zaključiti da ću se oženiti. Ali mora da je ipak nečeg bilo. Mislim da je bilo izvesne razlike kad sam pre neki dan bio kod njih. Čini mi se da se nisam igrao s decom onako kao obično. Sećam se da su jadni mališani rekli jedne večeri: Čika je izgleda sad uvek umoran. Bližilo se vreme kad je trebalo da se novost dalje razglasi i vidi kako će je druge ličnosti primiti. Čim se gospođa Weston dovoljno oporavila da je mogla da primi gospodina Woodhousea, Emma je rešila, imajući u vidu da će u toj stvari moći da iskoristi njeno blago ubeđivanje, da vest saopšti najpre u svome domu, a zatim u Randallsu. Ali kako da kaže ocu? Obećala je da to učini u određeno vreme kad gospodin Knightley ne bude prisutan, a zatim bi došao gospodin Knightley i nastavio tamo gde je ona počela. Da nije bilo toga, izgubila bi hrabrost u poslednjem času i morala bi sve da odloži. Morala je da govori i to da govori veselo. Ne sme da mu svojim tužnim glasom učini tu stvar još žalosnijom. Ne sme izgledati kao da to smatra nesrećom. Skupivši svu svoju srčanost, ona ga pripremi prvo da čuje nešto neobično, a zatim u nekoliko reči saopšti mu da ona i gospodin Knightley nameravaju da se uzmu.
pod uslovom da dobiju njegov pristanak i blagoslov, a uzda se da će im on odobriti, pošto će na taj način svi biti srećni. Hartfield će se obogatiti stalnim prisustvom te ličnosti koju, kao što je njoj poznato, on posle svojih kćeri i gospođe Westen najviše voli. Jadni čovek. U prvi mah doživeo je priličan udar i pokušao je ozbiljno da je odvrati od te namere. Podsjetio je više puta da je uvek govorila kako se nikad neće udavati. Uveravao je da bi za nju bilo mnogo bolje da ostane neudata i pričao joj o jadnoj Izabeli i jadnoj gospođici Taylor. Ali to nije pomagalo. Emma se svijala oko njega s puno ljubavi, osmehivala se i govorila da tako mora biti i da ne sme da je uvrsti u isti red s Izabelom i gospođom Westen, koje je brak otrgao iz Hartfielda i time zaista izazvao tužnu promenu. Ona ne odlazi iz Hartfielda, uvek će tu ostati, ne stvara nikakve promene koje mu ne bi bile prijatne i u pogledu broja ukućana i u pogledu udobnosti. Uverena je da će biti mnogo srećniji kad bude imao gospodina Knightleya uvek pored sebe, treba samo da se svikne na tu misao. Zar on ne voli mnogo gospodina Knightleya? Sigurna je da to neće poreći. S kim uvek želi da se posavetuje o poslovima nego s gospodinom Knightleyem? Ko mu je toliko koristan, ko uvek spreman da piše njegova pisma, ko mu tako rado pomaže? Ko je tako veseo, pažljiv, pun ljubavi prema njemu? Zar ne bi voleo da ga uvek ima u kući? Da, sve je to vrlo tačno. Nikad mu se ne bi učinilo da gospodin Knightley dolazi suviše često. Voleo bi da ga viđa svakog dana, ali i ovako ga viđaju svakog dana, što ne bi produžili kao do sad. Gospodin Woodhouse se nije mogao brzo pomiriti s tom mišlju, ali je ono najgore bilo svršeno. Čuo je za tu nameru, vreme i neprestano ponavljanje učinit će ostalo. Za Eminim molbama i uveravanjima došlo je isto to od gospodina Knightleya, koji je Emu tako toplo hvalio da je gospodinu Woodhouseu taj razgovor s njim čak i prijao. Uskoro se svikao da mu svakom zgodnom prilikom i jedno i drugo govore o toj nameri. Izabela mu je pomagala koliko god je mogla pismima u kojima je iz sveg srca odobravala tu stvar, a gospođa Westen je bila spremna da je pri prvom viđenju s njim izloži u najpovoljnijoj svetlosti. Prvo kao već nešto rešeno, a zatim kao nešto odlično, znajući dobro koliko su obe ove okolnosti podjednako značajne za gospodina Woodhousea. Složili su se da će taj brak ostvariti. A pošto su ga svi koje je navikao da pita za savjet uveravali da će on i njegovoj sreći doprineti, a i sam je pomalo priznavao da je tako, počeo je da misli kako jednoga dana, možda za godinu dve, neće biti baš vrlo rđavo ako se i venčaju. Gospođa Westen nije glumila, nije se pretvarala ni u čem što mu je govorila u korist ovog događaja. Ona se silno iznenadila. Više no ikad, kad joj je Emma ispričala sve o toj veridbi. Smatrala je da će time svi biti samo srećniji i nije se ustezala da ga što više ubeđuje. Toliko je cenila gospodina Knightleya da je mislila da on zaslužuje čak i njenu dragu Emu, a toj udaji se ni u kom pogledu ne može naći zamerke. Sve je upravo kao što treba, sve odgovara, a u jednom pogledu, jednoj izvanredno važnoj stvari, taj brak je tako osobito pogodan, tako se neobično srećno poklapa s onim što je potrebno, da je njoj sad izgledalo kako se Emma nikad ne bi ni smela zaljubiti u nekog drugog i kako je ona sama najgluplje stvorenje što nije odavno pomišljala na taj brak i želela ga. Kako bi malo ljudi od onih koji bi po svom društvenom položaju mogli da zaprose Emu napustili svoju kuću da bi prešli u Hartfield? A ko drugi sem gospodina Knightleya tako dobro poznaje gospodina Woodhousea i podnosi njegove osobenosti da bi takav zajednički život trebalo želeti? Kada su ona i njen muž snovali o ženidbi Franka s Emom, uvek su nailazili na tu teškoću. Šta da se radi s gospodinom Woodhouseom? Kako da se pomire suprotni zahtevi Enskuma i Hartfielda? To je smetnja na koju su stalno nailazili, koju je ona uviđala više no gospodin Westen, ali čak ni on nikad nije umeo bolje da zaključi takav razgovor nego rečima: to će se već samo od sebe urediti. Mladi će naći neki izlaz. A ovdje nema ničeg što bi se prepuštalo neizvesnoj budućnosti. Ovdje je sve pravo, otvoreno, skladno. Nijedna strana ne čini nešto što bi se moglo nazvati žrtvom. Taj brak pruža najveće nade na sreću, a nema nijedne stvarne razložne teškoće koja bi ga sprečila ili odložila. Predajući se ovakvim mislima, gospođa Westen sa svojom bebom u krilu osjećala se najsrećnijom ženom na svetu. Njeno blaženstvo bilo bi veće samo kad bi zapazila da će bebi uskoro postati tesne njene prve košuljice. Novost je izazvala opšte iznenađenje i gospodin Westen je 5 minuta bio iznenađen,
ali je to vreme bilo dovoljno njegovom hitrom duhu da se navikne na tu misao. Uvideo je preimućstva tog braka i radovao mu se iskreno kao i njegova žena. Ubrzo se nimalo nije čudio, a sad docnije gotovo je verovao kako je on to uvek predviđao. To, naravno, treba držati u tajnosti, reče on. Te se stvari uvek drže u tajnosti dok se ne otkrije da ih već svi znaju. Recite mi samo kad smem da govorim. Pitam se da li Jane nešto sluti. Sljedećeg jutra otišao je u Highbury i uverio se. Kazao joj je novost. Nije li ona njemu kao kći, njegova starija kći? Njoj mora da kaže. A pošto je i gospođica Bates bila prisutna, vest je, razume se, odmah zatim saopštena gospođi Cole, gospođi Perry i gospođi Elton. Uostalom, junaci ove vesti nisu ništa manje ni očekivali. Sračunali su za koje će se vreme ta vest od časa kad je saopštena u Randallsu rasprostrti po Highburyju i vrlo mirno su pomišljali kako će te večeri predstavljati glavni predmet udivljenja u mnogom porodičnom krugu. Njihova veridba je uglavnom veoma dobro primljena. Neki su možda mislili da tu više sreće ima on, a drugi su mislili ona, neki su preporučivali da svi pređu u Donville, a Hartfield da ostave za porodicu Johna Knightleya, dok su drugi predskazivali da će im se posluga posvađati, ali ukupno uzev nije istaknuta nikakva ozbiljna zamerka sem u jednoj kući, u parohijskom domu. Tu nikakvo zadovoljstvo nije ublažilo udar ove iznenadne vesti. U poređenju sa svojom ženom, gospodin Elton se nije mnogo uznemirio zbog te stvari. Nadao se samo da će ohola gospođica sad biti zadovoljna i pretpostavljao da je ona uvek ciljala da upeca Knightleya ako može. Što se tiče zajedničkog stanovanja u Hartfieldu, smelo je uzviknuo, bolje on nego ja. Ali gospođa Elton se zaista mnogo uzrujala. Siromah Knightley, jadnik, rđavo mu se piše. Ona je izvanredno zabrinuta, mada je priličan osobenjak, ipak ima 1000 dobrih osobina. Kako se tako dao uloviti? Nije joj se nimalo činilo da je zaljubljen, ni najmanje. Siromah Knightley, neće se više onako prijatno družiti s njim. Kako mu je pričinjavalo zadovoljstvo da dođe kod njih na ručak kad god bi ga zvali. Ali svega toga više neće biti. Jadnik. Neće više priređivati izlete u Donville za nju. O ne. Postojaće gospođa Knightley koja će sve politi hladnom vodom. Užasno neprijatno. Ali nije joj nimalo krivo što je pre neki dan izgrdila njegovu domaćicu. Strašno glupa zamisao da žive zajedno. To je nemoguće. Ona zna jednu porodicu u blizini Maple Grova gde su tako nešto pokušali i morali su da se raziđu pre no što su prošla 3 meseca. Hvala vam što ste slušali još jednu epizodu Ponoćnog čitača. Vaša podrška zaista neizmerno znači i pomaže ovom kanalu da opstane. Audio knjige koje ovdje možete čuti, kao što znate, su dostupne svima i potpuno besplatne, ali oni od vas koji cene moj rad i žele da pomognu, u opisu videa mogu da nađu kako mogu pomoći ovom kanalu. Nastavite da pratite kanal, pretplatite se i uživajte u audio knjigama na kanalu. Vidimo se u sljedećoj epizodi Ponoćnog čitača.